Sada je već sigurno da će izbori na svim nivoima u Srbiji biti održani krajem aprila. Politička opcija koja to dugo priželjkuje je Pokret Dosta je bilo. S kim će oni u koaliciju i kako stoje na lokalu, razgovaramo sa prvim čovekom pokreta, Sašom Radulovićem. Gospodine Raduloviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Za početak, jedno pitanje koje smo postavili u 2016. svim opozicionim liderima koji su nam bili u emisiji. Ukoliko preuzmete vlast posle izbora o kojima sam pričao u svojoj najavi, šta možete da obećate građanima Juga Srbije? Mi smo napisali svoj program u 20 tačaka, objavili ga, ponudili ga svim ostalim političkim opcijama. Prva tačka je potpuna transparentnost, znači možemo da obećamo da ćemo sve ugovore objaviti, da će se tačno znati ko dobija novac iz budžeta, da će se videti tačno koja pravna, koja fizička lica dobije novac. Onda ćemo imati javne sistematizacije radnih mesta, pa će se za ceo javni sektor znati za svako radno mesto, ima i preko 700.000 u proširenom javnom sektoru, koje su kvalifikacije potrebne, ko je danas na tom radnom mestu, odnosno koje škole je završio, i kako se meri radni učinak, pa da merimo taj radni učinak. Popisat ćemo svu državnu imovinu, znači i kako republičku, tako i pokrajinsku, i svih lokalnih samouprava i svih javnih preduzeća, tako će građani moći to jasno da vide, pa će moći da vide ko koristi tu imovinu danas, ko je zakupljuje. Ukinut ćemo protivustavno smanjenje penzija, pa se penzioneri neće morati žaliti Strasburu da im se vrati oteto. Ukinut ćemo takođe ovo smanjenje plata u javnom sektoru, uvešćemo red kroz ove sistematizacije, tako će nam partijski kadrovi ispasti iz javnog sektora i ostaće više novca za lekare, prosvetne radnike i radnike u komunalnim preduzećima. Zatim ukinućemo subvencije stranim investitorima, ovo što se daje po radnom mestu, smanjiti poreze i doprinoste, uvesti red u javna preduzeća, samo da bi vaši gledalci mogli da vide o kom redu veličine se radi, samo 6 velikih državnih firmi je u prošloj godini napravilo gubitak od 1.000.000.000 evra. Na to je dobilo subvenciju od države, znači od svih nas, od 250 miliona evra. Ovo protivustavno smanjenje penzija je ukupno, kad ga uzmete, bilo 210 miliona evra na godišnjem nivou. To je taj red veličine. Reforme su uvođenje reda, vlada ne uvodi red, nego praktično pravi haos i gleda kako da hrani svoju partokratiju i mi sa tim hoćemo da prekinemo. Ovo je zanimljivo za državna preduzeća, s obzirom na to da ste se nekako vi kao ministar privrede sapleli upravo negde tu kod državnih preduzeća. Znam da je bilo velikih neslaganja sa vašim idejama, posebno u Boru, RTB Bor, i njihov direktor je bio najglasniji po tom pitanju. Zašto bi se sad nešto promenilo? I otkud sluha sada? Pa sluh dolazi uvek s jednog mesta, a to je na vrhu partijske piramide, znači sve to neslaganje dolazi iz jednog izvora, to je bio Aleksandar Vučić, kao tada je bio PPV, odnosno prvi potpredsednik vlade. Pošto od njega, odnosno te kadrovske komisije vlade kojom on upravlja, zavisi sve, svi ti mali direktorčići samo gledaju šta će tamo da se desi, pa kad oni osete da postoji neka podrška na tom nivou, onda oni sarađuju, kad osete da je nema, onda ne sarađuju. Kad postoji politička volja, ovo se jako, jako lako sprovodi. Za tu političku volju, koliko vas razumijem, potrebno da se skloni Vučić? Potrebno je da na izborima pobedi neko ko ima političku volju, da uradi evo, recimo, ove stvari i ostale stvari sa liste od 20 tačaka, da uvedemo konačno red u Srbiju. Ono što smo predložili je, mi na izbor izlazimo samostalno, mislimo da tako treba da se izmerimo, iako nisu fair izbori zbog medijskog mraka. Vaša televizija je jedna od retkih na kojima mogu da nastupe svi, i pozicija i opozicija, to bi valjda trebalo da bude normalno. Međutim, recimo, ja nisam bio na televiziji sa nacionalnom frekvencijom u celoj 2015. godini. Ni jedan jedini put. RTS, Pink, Happy, B92, prva, odnosno B92 više nije to, nego je druga. Tako da, praktično nigde nisam mogao da se pojavim. U 2014. poslednji put sam bio na Utisku nedelje kod Dolje Bećković, to je bio mart mesec. A pričaju da nema cenzure i nema medijskog mraka. Znači, od toga zaista građani ne mogu da čuju ove stvari o kojim govorimo, ne mogu da vide šta je cena partokratije. Znači, njihovo smanjenje plata, smanjenje penzija, to što živeš sve gore, povećani porezi, uvedena od poreza na imovinu preko PDV-a koje je 2 puta povećan, sve akcize i tako dalje, je li sad uvedena i pretplata ponovo za RTS, za koju nam je premijer govorio da će biti ukinuta. Znači, sve su to dažbine i povećana cena struje koja opterećuje građane. I u stvari deficit nije smanjen, on je samo premešten iz budžeta, sad se beleži u javnim preduzećima, u džepovima građana i u
privatnim firmama. Znači, to je potrebno promeniti. Mi smo napravili taj plan u 20 tačaka i rekli smo da sva zdrava opozicija, zdrava levica, zdrava desnica i zdrav centar, treba se okupe oko tog zajedničkog plana. Ne jedni sa drugim, nego oko plana. Nama gori kuća, i kad gori kuća, zaista nije bitno da li neko veruje da Srbija treba da bude okrenuta ka istoku ili ka zapadu, da li tradicija ili progres, valjda treba se posvetimo gašenju požara. Pričat ćemo i o tome. Za početak bih vas vratio malo na gradski odbor vašeg pokreta, jer kao što vi kažete da niste gostovali na nacionalnim televizijama, pa ljudi to nisu mogli da vide i čuju Nišli, nisu mogli da vide ljude koji će sprovoditi u Nišu taj program od 20 tačaka. Ko su ti ljudi i da li ima onih koji bi to mogli da sprovedu ovde? Pošto kod nas su sve novi ljudi, ljudi koji nisu bili pre u politici, naravno ima izuzetaka, pošto je bilo i časnih ljudi, ima časnih ljudi koji su pre bili u politici, i oni polako stasavaju politički, malo su i, da kažem, klone se kamere, što nije dobro. Međutim, polako ulazim u tu kampanju, pa ćete ih sigurno videti, bolje da se oni sami predstave, pošto su vaši sugrađani. Međutim, odbor radi dobro, to su sve mladi ljudi koji su posvećeni ovome o čemu govorimo. Nas politika kao politika ne interesuje, mi želimo da uvedemo red i za nas, i za našu decu, i za unuke, zbog toga smo i ušli u ovo, ništa nam ne treba od javnog sektora, treba nam red. Tako da... Biće prilike da ih upoznamo u predizbornoj kampanji. Tako i nadam se da ćete ih zvati. Naravno, naravno, biće kod nas, svi će biti gosti. Sada se vratimo na koalicijone dogovore. Vi ste se prvi, čini mi se, oglasili nakon onog glavnog odbora Srpske napredne stranke kada je Vučić i rekao da će zvanično biti raspisani izbori. Vi ste se prvi oglasili sa idejom za neku proevropsku koaliciju. Posle toga su, pretpostavljam, usledili i pozivi ostalih predsednika stranaka opozicionih. S kim ste razgovarali i imali nade da ćete s nekim biti u koaliciji? Ko bi mogao da bude taj partner? Prvo, naš predlog nije o proevropskoj koaliciji, mislimo da je to jedna lažna mantra ispod koje je ta priča Srbija u EU, ispod nje se pljačkalo i pravio haos u Srbiji. Mislimo da je to toliko istrošeno da to ne treba više koristiti. Da mi praktično treba, imamo novu crvenu liniju politike između parazitskog partijskog ponašanja i normalnih ideoloških razlika. Mi recimo mislimo da je evroskepticizam normalan i zdrav, postoji u svakom društvu i stranke koje to propagiraju su normalne stranke sa kojima vredi razgovarati. Jel? I one koje misle da treba da idemo ka EU, takođe su stranke s kojim treba da razgovaramo, tako da to nije crvena linija razdvajanja u politici. Međutim, ono što jeste crvena linija je ne možete partijski zapošljavati, ne može da bude korupcije, ne možete da kradete i pljačkate, uništavate privredu, ne možete da utičete na medije, ne možete da zloupotrebljavate policiju i pravosuđe kao što to radi, recimo, naš ministar policije, jel? Pa izmišljanje metode poligraf za utvrđenje istine, valjda treba možda čitav pravni sistem da stavimo van snage, pošto ima, jel, poligraf. Znači, ovo su neke stvari koje ne možete da radite, to razlikuje zdravu od nezdrave stranke, pa mi pozivamo sve one koje su zdrave da se okupimo oko plana za spašavanje Srbije. A zbog čega ste onda javno rekli da nećete sa Tadićem i sa Jovanovićem u koaliciju i sa Čankom? Da li su to te crvene linije ili su te stranke nezdrave? Ili oba? One su, po nama, nalaze se sa pogrešne strane linije i nalaze se sa pogrešne strane još jedne važne linije, a to je koketiraju sa premijerom. Vi pratite malo u poslednjih, recimo, godinu, godinu i po dana, kako su se menjale izjave i Tadića, i Čedomira Jovanovića, i Čanka, kako smo se približavali izborima, postajali su sve oštriji opozicionari, a pre toga su slali divne poruke o tome kako, evo, konačno smo dobili nekoga ko radi nešto dobro za Srbiju. Meni je žao, ali mi ne možemo sa takvim ljudima da sarađujemo, želimo im sve najbolje, međutim, za nas takva saradnja nije. Govorimo o onim strankama koje zadovoljavaju ove uslove. Jedan je, nema nikakvo koketiranja, niti saradnje sa Vučićem i sa SNS-om, i drugi je ova crvena linija politike o kojoj govorimo, i razgovaramo sa takvim strankama da vidimo da li možemo da dođemo do toga da se usvoji promenjen, dopunjen, izmenjen plan o spašavanju Srbije od 20 tačaka. Šta je bitno oko tog plana?
Ono što predlažemo nije koalicija stranaka, nego da se napravi grupa građana u kojoj će stranke kandidovati svoje najbolje ljude, koji će onda zajedno biti u stvari ti koji treba da sprovedu taj plan. Ideja je da se plan oroči, da se traži ograničen mandat od građana, samo da se sprovede taj plan, ništa više od toga. Tako da možemo ideološke razlike da stavimo po strani i da se posvetimo gašenju požara u Srbiji, ne bili u tih godinu dana uradili te bazične stvari, kao što je potpuna transparentnost objava ugovora, sistematizacija radnih mesta, fair pristup medijima. Da li je godinu dana dovoljno za to? Za ove stvari da. Znači, recimo, godinu dana nije dovoljno za reformu obrazovanja, za reformu pravosuđa. U tih godinu dana možete da otvorite javne rasprave o tome, jel? Možete neke manje stvari da, ali ne možete suštinski sistem da promenite za tih godinu dana. A ovo što, o čemu mi govorimo, ovo su neke konkretne, jednostavne stvari koje samo treba da postoji politička volja da se sprovede. A posle naprimer, godinu dana? Izbori. Znači, mandat godinu dana nakon toga izbori, svi idu samostalno na te izbore sa svojim ideologijama. Odnosno, smatramo da je u Srbiji potrebno godinu dana bez ideologije, godinu dana da se posvetimo ovim bazičnim stvarima, da ukinemo štetne zakone koje su doneti, da raskinemo recimo ugovor o Beogradu na vodi, on se može raskinuti, postoje klauzule ugovora koje dozvoljavaju to, da ukinemo ovaj zakon o poljoprivrednom zemljištu koji je duboko štetan, koji velikim stranim korporacijama daje zemljište uglavnom u Vojvodini. Zemlja je ograničen resurs, nju ne možete napraviti, nju ima toliko koliko ima. Mislimo da ta zemlja treba da ide domaćim paorima i treba izgraditi zadruge ponovo koje će ojačati tu individualnu poljoprivrednu proizvodnju i ograničiti posed državne zemlje tako da veliki broj domaćinstava može da dobije zemlju. Znači, ideja je da tražimo oročen mandat, da se ne bavimo ničim osim onim što se nalazi u planu, da stavimo ideološke razlike sa strane i da prihvatimo ove osnovne postulate zdravih stranaka. Govorite o stavljanju ideoloških razlika sa strane, ipak se niste odazvali pozivu Demokratske stranke i Bojana Pajtića na zajednički sastanak. Zbog čega? To nije ideološko pitanje, nego dva su pitanja tu. Prvo je, sastanak je neprecizan, odnosno uopšte se ne zna o čemu se razgovara. Pošto nas ne interesuje razgovor o tome da sa nekim izađemo na zajedničkoj listi da bi preskočili cenzus. Nas te priče ne interesuju. Nas interesuje pitanje šta ćemo uraditi, odnosno možemo da se okupimo oko nečega, ali ne možemo da se okupimo jedni sa drugim, jer da imamo iste ideologije i da na isti način posmatramo svet, ne bi bili različite stranke, nego bi bili ista stranka. Znači, može samo ovaj deo, ja nisam čuo da su o tome uopšte razgovarali, razgovara se o tome da li mogu da se skupe protiv Vučića, nama to nije dobra platforma. Naš problem nije samo Vučić, nego i Vučić posle Vučića i Vučić pre Vučića, zove se Tadić, jel? Znači, onda u tome svemu smo takođe kazali, postoje ove tri političke opcije sa kojim ne možemo da sarađujemo, zato što mislimo da su Vučićeva opozicija, odnosno da koketiraju su Vučićem i ono što se dešavalo u poslednjih. Ali Demokratska stranka je ostala kao otvoreno pitanje, je li tako, kao mogućnost da budete partneri? Oni koji ne koketiraju sa Vučićem i oni koji su spremni da razgovaraju o stvarima koje smo stavili na sto, mi smo samo kazali šta mi mislimo da treba da se desi i očekujemo da i drugi na to reaguju. Ako reaguju, u redu, ako ne, mi takođe znamo šta. Kakav je generalni stav pokreta? Da li postoji šansa da na kraju idete i samostalno? Ne da postoji, to nam je zvanična politika, to smo rekli već više puta, međutim, pošto svi nas zovu i sa nama žele da sarađuje i desnica i levica, mi smo centar, mi smo očigledno svima prihvatljivi, onda smo rekli, ajde, pošto svi govore o tome kako je Vučić veliki problem, i jeste on je gori od Tadića, to je nesporno. Jel? Međutim, nama to nije suštinska razlika, mi ne možemo na takav način da gledamo politiku, jer ćemo se vratiti u isto stanje u kome smo bili i mislimo još više od toga da je nemoguće pobediti na ovim izborima zajedno sa tim strankama. Mislimo da to onda umanjuje kapacitet na izborima i da bi opcija koja nema njih bila mnogo bolja. Vrlo racionalno političko razmišljanje, dozvoljavamo i njima da imaju svoje razmišljanje, to je njihovo pravo, kao što je naše pravo da kažemo ovo što mi mislimo, tako da mislimo da je to pogrešan način i mislimo da je ovaj drugi način ispravan, da pričamo o tome šta bi se uradilo i da se postave neki principi toga. Principi su takođe da bi svi imali veto u tome. Znači, ne mogu da prođu stvari koje su ideološki obojene, nego stvari koje su u interesu svih građana, da je oročeno na godinu dana i da ne možemo da se bavimo stvarima koje nisu na listi. Znači, taj konsenzus mora da postoji, da bi onda građani koji naginju ka desno znali da će im biti zaštićeni
njihovi interesi, odnosno ono kako smatraju da treba društvo da izgleda, oni koji su na levici takođe, i da će proći samo stvari koje su u interesu svih, a to je konsenzus, i to može da opstoje godinu dana, zato ovo zovemo godina prekretnice, gde bi postavili temelj i raskrstili sa starim načinom vođenja politike u Srbiji. Došli smo do samog kraja. Kakav rezultat očekujete na predstojećim izborima i ako budete u situaciji da budete deo vlade, gde vidite sebe, na premijerskom ili ministarskom mestu? Pa, moj, odnosno, ono što hoćemo da uradimo, plan koji smo zacrtali, naravno, moja ambicija je da budem premijer, međutim, to ne zavisi od mene, to zavisi od građana Srbije, tako da posle izbora će se to videti. Na izbore ćemo, ako nismo u stanju da napravimo ovaj konsenzus oko plana za nacionalni spas, ako hoćete, pošto mislimo da je zaista toliko kritično vreme, na izbore izlazimo sami i prećemo cenzus, mislimo da smo već tu, bićemo u Skupštini, onda očekujemo vrlo, kako da kažem, uzburkanu 2016. godinu. Ekonomska politika ne daje rezultate, u stvari gura nas u sve dublju rupu, to će dovesti do dodatnog ozbiljnog pada popularnosti Aleksandra Vučića. Već smo videli ovo zviždanje u areni, je, verovali da ne, jedan od razloga zašto je sad raspisao izbore. Inače, ja sam još u avgustu 2015. godine znao da će se ovo desiti, kad malo izanalizirate scenu, znate da on ne može da pusti svoje nesposobne kadrove lokalne, koje nemaju nikakav ugled u lokalnim sredinama, da sami nose izbore, to bi bio potpuni krah politike. Znači, on mora da pokuša da napravi izbore referendumom o sebi, a svoj imidž pumpa medijskim mrakom preko televizije sa nacionalnom frekvencijom. Znači, izaćemo sami, u tom 2016. godini očekujemo pad njegove popularnosti i raspad SNS-a. I onda očekujemo nove izbore 2017. godine zajedno sa predsjedničkim. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.